Nisam znao da Aleksis obožava brzu vožnju! O, da! Hoćeš da vidiš kako skuplja prašinu? Samo izvoli! O, ne! Transformacija! Mog vozila! Transformacija? Rade, pazi! Transformacija! Opkoljeni smo! Gotovi smo! Šta je sad? Ulazite! Hajde, idemo! Aleksis! Hej, vrati se! Super! U pomoć Piluku! Megatrone, pomozi nam! Budala, uhvatite te, Minikone! Transformacija! Wow, cool! Transformacija! Transformacija! Evo ih ponovo! Transformacija! Ne brini, ti i ostali Minikoni ste sada na sigurnom. Wow! Autoboti su nam spasli život! Hej, možda im zatreba moja pomoć dok su na zemlji? Ako je tako, spreman sam da uzvratim uslugu. Izgledaš malo zaređao, Hotshot. Ostavi me na miru, još uvek se zagrevam. Spremni autoboti! Da, gospodine!